Desi ljudi, ono smo epizode, danas ćemo igrati Clash of Clans. Danas napadamo gobline. Eto, vidite, napao sam gobline. Danas napadamo gobline. A ja bih rekao sa barbarima. Arčari, dugo mi treba se napraviti. Ali napravimo iz barbarima, arčarima, neću da ih bacam. Meni trebaju... Ma ništa. Povišemo ove i idemo napad. Tako, pošaljem rek. Sad, nemoj da... Ne napišem ništa. Njao, zašto sam otišao na... multiplayer. And battle. And... go to... that bot. Spavam se. Moram uško... Joj, internet! Čekajte, da se premestimo u drugu sobu. Joj, majko, moja internet. Moram se premestiti na drugu sobu, dolazim za... vrata i... opa! A tu imamo više interneta, ajmo sad. Sad neće da nam smeta internet, valjda. Ali čuti ti pored mene ako nema nikak šanse. Ajmo. Joj, majko. Zašto imaš? Joj, imam samo 5. Joj. Ubi me bombe. Ajmo. Neću ništa uraditi. Jao, neću dobiti nijednu zvezdicu. I can't believe it, motherfucker. I can't believe it, motherfucker. What? Sigurno ima ovo. Jeste, brate. To je ono najveće. To nije najveće, ima još jedno veće. Jeste sad. Neko nešto donira. Snimam, dajte nešto. Snimam, dajte nešto. Ajmo player. Nešto. Svakom čast napisam Nesi. Liko uopšte za školu Sanđak. Gdje je Sanđak? Šta je s tama? Jedan noći ja stavi sa nam. Šta sam mi, brat? Šalim se. Čekajte da sadam lepo. Sad. Sad ćemo morati da čekamo. Pa da... 27 za osranje. Giants for neko. Spasi u klipu. Ko bre? A ti bre? Koji ti? Ti nema veze džužan. Koji ti? Kaj brate, čuti. Više nešto sam, valjda. Lag, raindrop, oh my goodness, evo ga. To se čeka, to se čeka. Ajde bre, ću da pridem. Koliko mogu da čekam, ajde. Došlo će to. Krenu brzo 27 i to ta će da stigne, jer je ovo za šta? Kako za 27 ovo za 22? Bre. A dobro, bez malak. Kuvamo šargarupa. I believe I can fly. Napišemo še jedno Idemo. Ja sam dobio, postavim da stila do... Stop! Će li uništiti gigije, vrata, ovog? Kako ti imaš bombe tu, vrata? Ne gledam. Samo bombe koristi. Cheater. Kao. No tan
Tum, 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 tum. Ajde bre. C'est bon. Play. Mouhahaha. Jag samlar upp. Yeah. Yeah. Idemo dalje. Sad nemam neki. Kako sam se jebio. To je bilo nisko. Ajde, ne želim 2 sekunde i eto ga. Snimam, brate. Brate. Kakav je bio ovaj milja. Plače mi se. Kakav vidio. Ajde. Podem to odmah. Samo podem to. Sebo sam se. I to dobro. I sad svi krenu ovdje i pobjeći ih sve bombu. Ovo bi osralo. Joj, majko. Majko, sjeban. Jeba. Zašto si? Da. Evo sam jednu zemlju. Vadi. Svašta pozivno. Okej. Brate, ti svašta. Ja imam najviše donacije, brate. Gleda ja jedini doniram. Ja sam najduže u klanu, ali... vidi. Evo ti, gledam. Evo, 542. Sanđak je dobar, 180. Giško. Giško koji hodi, ne znam šta, puno košta. 330! Koliko ti si? Jo, 242, dobro. Giško najviše donacije prima, brate. Eto, pravimo balona za njega. Ajde, napravimo balone za njega. Dva moramo staviti. To znam. Tek. Šta ja radim? Sada puno košta. Neka statua. Nema šanse da ga pobijem sa ovako malo truba. Snimam. Snimam 9 minuta. Eto, bilo to za ovaj epizod. Vidimo u sljedećoj epizodi. Majke mi, ćao.